Sjeo sam na dvojku, koja valjda ide na novo naselje. Ne volim gradski prevoz, nikad ga nijesam volio, ali sam juče u DV-u izgubio sve pare. Gubio sam ih polako, par sati, i taj dobitak mi je jako prijao. Brat me je zvao da dođem, hoće da mu napišem neki članak o nečemu, ali se sinoć nijesmo dobro razumjeli. I on je takođe izgubio pare juče u DV-u. Bus je bio prazan. Vozač koji je vozio, ja koji sam sjedio i otac sa sinom. Otac nema masku, sin ima. Otac ima u rancu još jednu, ali je čuva za sina. Sestra mu je u Zagrebu, ona takođe ima sina, koji ima 12 godina. Čuje da je neko dijete poginulo jutros u zemljotresu. Ne smije da je zove. A zašto sada i zemljotres? Šta smo mi Bogu zgriješili? Mi ljudi. Ona je udata za Hrvata. On zbog toga nije pričao sa njom 2 godine. Posle joj je priznao da te 2 godine nijesu bile život, nego iščekivanje. Iščekivanje njenog poziva, iščekivanje oprosta. Njen muž je posle redovno dolazio u Novi Sad. On bi tada maltretirao svoje drugove, takođe navijače, da pjevaju Miša Kovača, u znak počasti. Samo jedan dan života. Klinac se uhvati desnom ručicom za naslon ispred sebe. Svojom ogromnom šakom lagano ga uhvati za istu. Obrisa je vlažnom aramicom i poljubi je. Nemoj, sine, još malo. Idemo kući da zovemo tetku u Zagrebu. Prvi je spašen. Ima nade.